sam glasu. Drug nije kada nekom šutiraš na gol. Drug je da te bodri kad pretrpiš gol. Ako tako ugrimaš, veruj, dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam. Ne ostavlja drug te kad si tužan, sit, pravi drug te brani i kada si kriv. Kada ti se smeju što si s loptom pao, drug će da ti digne i bit će mu žal. Kad razbije prozor, lopta tvoja ta, drug će da im kaže, razbio sam ja. Ako takvog nemaš, veruj, dobro znam, bit će mnogo bolje da ostaneš sam. Alexa Šantić, prolet prozorica.
da je poezija najstarija književna vrsta, najstarija se kojica slaže, a najstariji primjerci koje čovečanstvo posjeduje, to je Ep o Gilgamešu iz Mesopotamije, Homerovi Ep iz Grčke i neki delovi Biblije iz Mišera. A šta mislite, šta je od srpske poezije najstariji? To je srednji vijek. Ne, to je tvoje o poeziji. Znači, te pohvala Gnezu Lazaru, koji je pohvala koju je napisala monahinja Jefimija i Slovo ljubve, despot Stefan Lazarević, sin cara Lazara. I, pošto su jedan i drugi živeli u Kruševcu, možda je, možda su obe pesme nastale u Kruševcu. Tako? Znači, imamo četiri, imamo zašto se ponosimo. Masko Pop, hoću tvoj den. Djeci koje su ja,
sve pesmice su bolje od njega. Bože, duže. A o čemu bi da se lako da sam ja dam Hajde jedan aplauz za naše cijenice. Ali sutra. Ali sutra.